Danas sam u mestu koje se nalazi blizu Bogatića, ali u mestu koje se nalazi blizu Šapca. Njegov naziv je Crna Bara. Tamo nas čeka prvi kandidat za danas. Jedva čekam da ga upoznam, da vidim ko je, šta radi, čime se bavi, kako izgleda. A zapravo ono što me najviše interesuje, da li će baš on uspeti da osvoji našu današnju mladu. Zato ostanite uz nas, idemo da upoznamo Sinišu. Uživajte! Zovem se Siniša Miražić, imam 33 godine i iz Crne Bare sam, iz Mačve naravno. Bavim se poljoprivredom i imam osim toga i posao. Radim na šljunkariji i separaciji. Hobi nemam, volim da izađem i što se kaže tako da odim na neka mesta, ali hobi nemam. Nemam decu i nisam nikada bio u braku. Pa skoro nisam bio u vezi. Pa jednostavno nisam Ne znam, nešto sam se mali povukao, tako da... Pa nemam određen tip žene. Najbitnije mi je kod osobe da bude dobra osoba, pametna, inteligentna, a lepota je inače prolazna. Pa ne znam, obično prepustim drugima da me opišu. Sad sam sebe da opisujem, ne znam, smatram sebe jednostavno prosečnom osobom. Smatram da sam okej osoba, volim da pomognem. Volim da učinim kad mogu, ako ne mogu jednostavno da i neću. Ne bi sebe previše da hvalim. Očekujem da bude dobra, iskrena i otvorena osoba, što je najbitnije mi. Opet vraćamo se na ono, lepota nije presudna. Jednostavno, najbitnije je da se mi slažemo. Prijavio sam se da bih našao srodnu dušu, odnosno da bih našao, sad ću da kažem iskreno, da bih našao ženu sa kojom ću provesti ostatak svog života. Zdravo, Siniša. Ćao. Milica, drago mi je. Siniša, kako si? Drago mi. Super, kako si ti? Evo, nije loše. Danas malo pirka vetar, pa je možda čak i lakše napolju da disati. Da, mnogo je lakše što se kaže. Prijatnije je mnogo. Jeste. Tremu imaš? Pa tremu malo. Što? Iskreno, mora uvek da postoji malo treme. Jel pozitivna? Pozitivna, naravno. To je najbitnije da je pozitivna. Kako se ovako osjećaš? Nikad bolje. Iskreno, nikad bolje. Znači, veruješ da je danas taj dan? Da, verujem da je to što ti kažeš, danas taj dan baš. Vidim da ti je imanje ogromno. To mi se mnogo sviđa, ja sam inače... Hvala ti. ...jednim delom sebe, da kažem tako, iz Mačve, tako da ja mnogo volim vaša mesta i nešto ovo što me vraća u detinjstvo. Ti me sačekaj tu negde, gde god poželiš. Ja ću joj reći da te nađe, što će biti još zanimljivije. Pa se vas dvoje vidite uskoro, ja odoh po nju. Važi. Vidimo je. Jedva čekam. Ja sam Zora Milenković, imam 24 godine, dolazim iz Beograda. Ja sam muško-ženski frizer po struci, a u slobodnom vreme radim i u restoran, kao pomoćni radnik i dosta toga još znam. Hobi mi je plivanje i odbojka, a inače u slobodno vreme volim i da izlazim najviše. Moj tip muškarca je po izgledu da je visok, da ima crnu kosu, taman ten, a unutrašnja lepota da je dobar, da je iskren, da me cijeni i poštuje kao ja njega i to je to. I da me ne vara. Ne, ne volim da varam, niti sam ikad varala. Pa sve mogu da ti opišem, ja sam iskrena, volim da... Ja sam inače o svetoljubive prirode, znači ono, dobra sam, ali kad puknem, onda bukvalno puknem. Volim da vratim sve neko što mi uradi loše ili dobro. Ovako sam dobar čovek, volim da pomažem, ali kad vidim da to neko koristi, ja ga bukvalno uklonim iz svog života. Od prvog kandidata očekujem pa dobru zabavu, lepo poznanstvo, prijateljstvo. Pa prijavila sam se za provodadže da bi našla neku srodnu dušu, da bude sličan meni, mislim ne može isti, ali barem sličan i tako, pošto sad trenutno nemam dečka. Teodora, prvi kandidat nas danas čeka u Crnoj Bari, tako se zove mesto gde smo danas stigli. Dobro. Ne želim puno da ti otkrivam o njemu, ali moram prosto da kažem da je predivan čovek jer sam ga ja upoznala
i jedva čeka da te upozna. Tako da ja verujem da će on tebe osvojiti i verujem da će ti se svideti. Tako da ja te sada ovde ostavljam jer onaj lepi dečko te tamo čeka, a ti trk. Važi. Dobar dan. Ćao. Ćao. Ja sam Teodora. Drago mi, ja sam Siniša. Koliko imaš godina? 33. Lepo. Ti? Ja imam 24. Super. Kako ti ovde? Šta radiš ovo? Pa nešto sam popravljao trenutno. Aha, šta je to za sjenu? Da, presa za baliranje. Kako ti ovde na selu? Pa meni je super. Jer ima poslova dosta? Pa poslova iskreno i nema. Mislim, kako ljudi pričaju da ima, i nije strašno. Mislim, nije uopšte strašno na selu. A stoku ovde, jel imaš? Kako da, imam i stoku. Šta imaš to od stoke? Pa, imam bikove, svinje, ovce. Znači, sve imaš. A kokoške? Imam i njih. Jaj, super. Znači, sve imaš, bukvalno. Sve. Dobro, baš mi se sviđa ovde, lepo je. Dok mladenci tamo pričaju, Ćućvore, mene zanima šta vi imate da mi kažete o vašem sinu, kakav je čovek, kakav je sin, kakav je domaćin? Pa ja kao majka, svaka majka, na primjer, hvali svoje dete. Dobar je i kao čovek, i kao domaćin, i kao sin, vredan je, radi, bori se, uspešan je. Dobar je kod kuće, stigne da uradi zemlju, da uradi sve, pomaže. Jel sluša mamu? Sluša. To je najbitnije. Šta očekujete od Snajke? Šta mislite, kakva je? Pa ništa ja ne očekujem. Ja sam iskrena, ja sam rekla, u životu sam svašta prošla. Ja ne očekujem ništa, to je između njih dvoga. Kako se on dogovore, Siniša je mnogo dobar, nebitno ko će biti moja Snaja. Ja mislim porad njega da će svaka živjet kao kraljica. Svaka čast. Mama, hvala vam, ja idem da vidim gde su mladenci pa se vidim. Aj, vidim. Tasni, pitam, jel voliš da izlaziš? Jel ima ovde nešto da se izlazi tako? Ima, naravno, ima kafić, kafane imamo, ne znamo ni sami koliko. Ima jedan restoran, tik uz Drinu. Uh-huh. A gdje je to ovde, negde blizu ili? Da, ne, možda 2-2,5 km odavde. Aha, pa lepo. Tu možda prošetaš ili šta? Pa može i da se šeta, mada pretežno idem u autom, što se kaže, ipak opet 2 km. Da li se raspoloženo da odemo do restorana, da ti pokažem i sednemo popijemo piće? Pa možemo. Hoćemo sad da je? Super, naravno. Ajde. Siniša, morala sam da te sklonim malo na stranu pre nego što mi odvedeš mladu i da te pitam kakvi su prvi utisci, gde je vodiš i šta planiraš? Prvi utisci, sviđa mi se kao osoba. Dobro. Lepa je, to je pod jedan, pametna je, dobra je osoba, na prvu što se kaže. Verujem da je zaista tako. Što se tiče gde ćemo, planirao sam da odem u jedan restoran. Tu je na Drini, da je pokažem i Drinu, što se kaže, što je veoma popularno kod nas ovde. Tako da ostalo, što se kaže, vidjet ćemo. Teodora, kakvi su prvi utisci? Pa, djeluje mi da je ovako fin, djeluje mi dobar, ovako iskren, sad ne znam, prvi put sad baš. Vidjet ćemo poslano dok malo popričamo još, a za prvi put mi djeluje super ovako. Znači, pogodila sam kad sam rekla da je dobar. Da. Ti se sviđa? Pa, lep je ovako, lep je. Ali ipak, ono, ne znam, još. Vidjet ćemo još dalje kakav je. Ali ovako je lep, nije loš. Dobro, čula sam da je imao planu da te vodi u neki restoran, tu blizu Drine. Da, to mi je spomenuo i pa možda ćemo kasnije i dodemo. Znači, jedva čekaš. Da, stvarno, jer ovdje sam prvi put. I koliko si radoznala da ga upoznaš? Uf, previše. Onda znaš šta treba da radiš. Što više pitanja, što više tema, pa da vidimo šta će da bude. Važi, hoću. Ajde ti da te mladoženja ne čeka. Ajde. Evo, to je taj restoran u kojem sam ti pričao. Ovaj restoran, Drin Vasin Šib.
Da, baš je lepo ovde. Da, je ekstremer. Izvoli sedi. Hvala. Sad možeš da mi pričaš malo nešto više o sebi. Naravno, sve što te zanima. Znači ovde voliš da izlaziš? Da, volim da dođem. Vidim da ima ti kupalište ovde. Tu nam je plaža. Stvarno je super, šta reći. Pogled govori više od 1000 reči. Da, da. Dobro, kakve devojke voliš? Kao što sam rekao, nemam određen tip. Najbitnije mi je da je dobra osoba. A izgledi to, mislim, kako voliš plavuše, trnke? Pa pazi, kao klinici to smo gledali za plavušama, ali kada odrasteš onda za crnkama. Znači da se prepravim u crnu. Ali kad već pređem 30, onda smeđe. Aha, dobro. Lepo, baš lepo. Šta te da te još pitam? Ne znam, malo sad i stidim, ono, ali... Nema čega da stidiš, reći ti meni nešto o sebi. Pa, tako, volim da izlazim, volim da se družim. Ja sam frizerka, mislim, po struci. Bavim se muškim, ženskim frizerom. Radim tu u Beogradu već par godina. Tako da, to mi je inače posao. Bavim se, ne znam, u slobodno vreme volim da izlazim, da idem u bioskop, da se šetam, da se družim, to mi je nekako hobi. Trenirala sam pre par godina odbojku, pre nekih 30 godina. Super. Onda sam prestala i tako to, ali uglavnom tako volim da izlazim, to mi je najviše. Volim da tako idem, da tipa nigde nisam bila, neka nova mesta, avanture volim i tako. To i ja isto volim, što se kaže. Uvijek sam za neku avanturu, za nešto, da. Nešto novo, što se kaže. Ti si rodom iz Beograda? Da, da, ja sam tu rođena. Baš u centru. Super. Tu već živim od svog onog, mislim, od malih nogu. Nego što sam ti još tada da te pitam, je li imaš brata, sestru ili... Nemam rođenog ni brata, ni sestru. A ja imam dva starija brata. To je super. To su oboje i oženjeni, tako da... Bukvalno sam tetka. I tako, svakad ti živiš sa mamom, tako? Da, ja i mati smo sami. Pa dobro, da. Ja živim sa mojom porodicom, mislim, kao imamo veliku kuću, onda svi živimo zajedno, ali ima više ulaza, pa onda svako ima svoje. Da, da, tako, pošto mi žive tu i dva brata, i mama i tata, i tako da, i snajke, i onda, bukvalno kuća na tri sprate, ono, živimo svi posto. I imam još jedan stan tu blizu, od te kuće 5 minuta, to je moj stan i tako. Ekstra. Da, voliš da slušaš našu muziku? Da, našu muziku. A stranu je ogotiviš? Pa slušam i stranu, da ti iskreno kajem, ali slabije. Slabije, dosta slabije. Naše voli Beogradski sindikat. Kako ti se jako sviđam na prvi pogled? Super. Stvarno? Stvarno si i lepa i dobra kao osoba, što je najbitnije mi. Da. A osim toga da se ne lažemo, naravno i fizički izgled je, da nekad nije presudan, ali je bitan. Jeste. Zar ne? Aj, budemo iskreni. Da, jes, naravno. Sve bitno. Ali stvarno si mi super, u svakom smislu. Hvala. Aj, ti si baš onako dobar, ne znam. Dobar si dečko, ovako vidim. I pažljiv, i iskren. Baš mi se to sviđa. Hvala ti. Imaš lepe trepavice, to sam ti rekla. Da, baš si, baš onako lepo s tobom ovdje. Ja sam ovdje prvi put u Crnoj Bari, nikad nisam bila. Jer ja nemam familiju ovdje, mislim, uglavnom, samo ili u Leskovac ili Beograd. Pošto meni mama rodom iz Leskovca. Aha. Jel duboko ovdje? Da se plio, duboko ovdje? Da, može. Može? Prljavo, ne? Muljivo neki. Znaš, kad je Bistra, ja sam skupao usalaš pre 3-4 dana, pošto tu i radim. Kad ja sam odavde, možda je na kilometar odavde radim. Šta radiš? Na utovarivaču. Aha. Isto kao ona separacija, tamo sam što kod nas malo drugačije. Aha. Aha. To je ovog čovjeka što mi si ovo. Kao pjesak i to? Da, pjesak šljunak, da. Utvaraš pjesak šljunak i to, da. Ovo je sinoć, sam baš radio, noć ne radim i večeras. Jel ima puno posla, radiš svaki dan, kako? Ima posla, što se kaže, radimo, bukvalno radimo 24 sata. Čoveč. Znači, ima čovjek jedan koji radi noćnu, ima jedan koji radi nedelju i crvena slova i mi, što se kaže, nas desetak koji radimo svaki dan, ovako. Sem nedelj. Da, super. Ali imaš odmor ili?
Pa odmor nemam, to je privat. Aha, privat. Ali kad god mi je zatrebao, da, nikad nije bio problem. A radiš još neki posao pored toga, ili? Radim kući. A, kući. I osim kuće, što se kaže, to radim. Super. Što reček, ja radio sam u nekom jazakiju tu neke kablove, ali nije to za mene. Aha. To je jedno te isto monotono, one table, znači ubiš, bukvalno. Znači ti bukvalno stižeš sve da završiš? Naravno, i stignem i na plažu i na gde god. Super, super. Zato ne shvatam zašto ljudi begaju od sela, na selu je raj. Da, da, da. Realno. Da si imao ti neke duže veze pre ove? Mislim, pre kao sad ovog? Pa bilo je 4 veze, da kažemo, aj duže, to je po nekih godina i po dana. A si bi nekad oženjen i to? Nisam. Dece nešto nemaš? Nijem ni dece, nisam bio ni žena. Aha. A koga ti bila najduža veza? Pa nekih godina i po dana. Pa lepo. Kako ti javiku tražiš? Nemam određen tip. Jel treba da zna da kuva, da sprema? Pa obično kažeš bilo poželjno. Jednostavno, šta zna? A šta ako ne zna? Pa ništa, sve se nauči vremenom. Nije ni to presudno, naručimo i to je to. A ti nešto, jel znaš da kuvaš? Da, znam. Šta? Znam da su stvari. Pa sud, supu, ajte osnovne jela. A neki kolače? Kolače sam pre, iskreno nisam skoro ništa pravio. Već sam na to što skar prevazišao, ali mnogi kažu da si pogrešio profesiju. Da sam trebao biti kuvar. Aha, kuvar. Pošto to volim, ja stvarno volim. Stvarno, voliš da kuvaš? Da. Pa tvoja žena će da uživa pored tebe, stvarno. Kad smo pitali za hobi, nemam hobi, ali nemam ga baš zbog toga što imam previše posla. Ali ako ćemo već u hobiju, to mi je to, volim jednostavno da spremam. Znači, hobi ti je da kuvaš? Volim. Zaista, i uživam u tom jednostavno, baš uživam. Ja baš ne znam da kuvam, niti volim, ali ako moram, ja bi i naučila, ali nisam baš neki ljubitelja kuhinja, iskreno, ono. Tako da. Ne znam, vidi, iskreno, i ne gledam više ni našta. Znači, bitno mi da imam nekog pored sebe, da ti sad iskreno kažem, ako, to da li zna da kuva ili da li hoće da radi ili da li neće, to mi je sasvim više sve jedno. Mm-hmm. Znači, sad pričam otvoreno. Znači, ti bi to samo da imaš neku osobu s kojom da podeliš. Imam nekoga s kim bi, da, upravo to. Da popričaš, da izađeš. Imam, znači, s nekim da ujutru kad ustanem da popijem kafu, pozdravim se i odoh na posao. Kad dođeš da te neko sačeka. Upravo to. Da mi sačeka samo ta kafa. Ništa drugo, samo kafa. I sokić. Pa može. I nešto slatko. Pa da, dobro, jeste, naravno. Uvek treba nekog da imaš pored sebe. Mnogo lepše. Vidi, meni i sada ako se mogu da dođem, mogu da obogacim, mogu bilo gde. Najmanje mi stavka je ovo. Doći i keva spremi. To je najmanji problem. Sutra da. Kad nje ne bude, i to može da sreže. Pa jeste. Ali, eto, ne ostala sam. Se može kad se hoće. Jeste. Kakav tip muškarca ti voliš? Pa ja volim iskreno da je visok, znači da je onako malo napucan, nabildovan, onako jak. Volim taman ten, crnu kosu. Naravno, to pričam za fizički izgled, mislim kako da. Tako meni san muškarca. A inače ovako, pa karakteristike, pa da je iskren, da ne znam, da zna da cijeni i da poštuje, da iskreno voli. Da je pozitivan, da ne misli samo neke negativne stvari, da se ne svađa non stop svaki dan, tipa tako, da ono, kad imamo neki problem da rešimo, pričom, ne svađom, naravno, sve da, normalno, ono, bukvalno. Jer danas to je baš teško naći nekog normalnog. I ovako deluješ super, tako da. Hvala ti. Iskreno jeste, što ti malo pre reče, jeste teško naći. Znači, kako su ovde devojke u selu ovde, ne znam, su normalne? Ili? Preskočimo tu temu. Zašto? Zašto preskočimo temu? Uvijek sam više volao iz grada. Aha. Zato što su mnogo, kako da kažem? Mentalitet je drugačiji. Potpuno drugačiji. Mnogo su opuštenije, mnogo bolje, znači jednostavno ono... Zrelije misle. Jel ti nisu problem moje godine, zato što sam baš mlađa od tebe, nekih 8-9 godina? Pa iskreno nisu. Sad da tkajem otvorno da imam, na primjer, 50 godina, već bi bio problem. Ali pošto mlađi, to i s obzirom da imam 33, još uvek sam mlađi momak.
malo stariji, u stvari stariji momak, ali sam još uvijek mlad, da kažem, u neku ruku. Mlada zona. Da, još uvijek pripadam toj mladoj zoni, tako da nije mi problem. Ali dobro. Ja ovdje moram ispričati, jednom sam izašao u diskoteku, tu kod nas u Boleru. Da nije bilo jednog brke, ja bio najstariji. Stvarno? Majke, to su klinci, znači... Zdravo! Zdravo! Ja došla! Uživate u ovoj hladovini, pogledu. Da, prelepo mi je ovdje. Videla sam kupalište dole, pošto sam ja šetkala po suncu dok ste vi sedeli i uživali. Se raspoložen da je malo pokažeš kupalište? Naravno. Pa možda se i okupa, otkud znaš. Da vidimo li zna da pliva. Može. Ste za? Da. Jesu. Zvolite. Pa šta još da ti kažem što se tiče Drine, ovako, Drina nas deli, ona je granica između nas i Bosne. Ne znam da li si znala. Nisam da. Da li si upućena što se kaže, pošto nisi bila ovdje. Kao što vidiš, ima dosta ljudi. Preko leta mnogi dolaze. Dolaze iz raznih krajeva Srbije. I turistima. Da, naravno. Valjevo, Loznica, Beograd, Novi Sad. Sviđa mi se, ja sam ovdje prvi put. Sad, i baš mi drago što imam preko da ovo, da pogledam. Samo što da smo ponali kupaći, bilo bi još bolje. To bilo ekstra. To sam ja razmišljao. Ja bih bar noge da bušim ako ne mogu da uđem cijela. To je super. Tako da. Da sada da vidimo kako je voda. Ju. Čekaj. Uje. Baš je hladna malo voda. Malo je hladna voda. Ju, propadam. Daj mi duha. Ja ne bih dalje dinao od ovoga. Slobodno. Malo nisam bilo davno u reci. O, ovdje je nešto ljigavo, ali kao dobro je. I topla je voda. Ti ne možeš duže jer si u patikama, da. Nažalost. Lepo je, baš je lepo. Stvarno, ohladim noge bar. Ja bih se ovako da se šetka malo. Lepo ovdje. Stvarno mi je prelepo pored vode. Da, baš je lepo. Joj. Au! Propašu, majke, malo ovdje. Čudno. Čekaj. Možeš samo da mi približiš sandale? Hoću. Izvinim što te mučim. E, sad mi daj ruku. Pravo iz vode u sandale. Šta ima već? Eto. Čekaj, sad tamo ja drugu. To, hvala ti. Ne znam, sve mi se sviđa ovako. Lepo mi je danas prošao dan s tobom i tako. Meni također sa tobom. Tebi. Super mi je bilo. Kajem ti, nisam skoro osjećao ovako lepo. I nije bilo skoro ovako lepo kao danas. Provodadžija će da padne, pa će još i da se udavi, blago nama i šta ćemo onda. Kako ste? Super. Odlično. Kako ste proveli dan? Šta ste radili? Je li vam bilo lepo? Meni je bilo super. Meni je bilo lepo. Mama mi pokazao tu neki restoran. A videla sam da si u vodu ušla i to i sam vidjela. Jesi sam se raskladila? Jesam, sad mi je lakše. Ali... Ono što ti nisi pitala našeg mladoženju danas kad ste pričali o kuvanju je jedno ključno pitanje. Koje? Koji je tvoj omiljeni slatkiš? A moj omiljeni slatkiš su štrudlice. Najviše volim medela štrudlice. Je li moguće da naš mladoženja baš voli medela štrudle našeg generalnog sponzora? Da, njih baš obožavam, majke. Ali sam ih ja sad ukrao i pojeo ih sa Teodorom. Ukrali ste mi štrudle, a da nisam ni znala. Da, morali smo. Da. Ja ste se onda bar zasladili. Jesu. Yes. Dobro, drago mi je onda ako ste se zasladili, šta ja sada kažem. Ovako, ja sam došla da vam kažem da vi imate još minut dva da se pozdravite. Da se izdogovarate dalje šta kako. Teodora nas čeka drugi kandidat i moramo da krenemo. Tako da, meni je Siniša bilo zadovoljstvo što sam te upoznala i što sam se vratila u svoj kraj. I mnogo mi je drago što smo došli na Drinu, jer na Drini nisam bila baš dugo. Vas dvoje uživajte, pozdravite se, Teodora, ja te čekam na kraju plaže, pa se vidim. Važim. Meni je bilo lepo s tobom. Ne znam, sviđaš mi se baš, lep si ovako, imaš lepe trepavice, oče, rekla sam ti. Unutrašnja lepota ti je još lepša, bukvalno blistaš. Ne znam, meni je drago da smo se upoznali, moram da vidim sa drugim kandidatom pa ću da onda odlučim i znaćeš.
Važi, naravno, što se kaže, zadovoljstvo je moje. Tako, meni je drago. Drago mi je što sam te upoznao, što sam imao priliku da te poznam. Nadam se da ti je bilo lepo. Prelepo, ja, znači, ja ti kažem prvi put ovde. I, znači, tolika atmosfera neka lepa, onako tišina, mir, prelepo mi je stvarno. Možeš da samo da me ispratiš? Naravno. Ajde. Pa sa Teodorom danas mi je bilo predivno. Skoro mi je bilo ovako lepo. Imali smo lep dan, pokazao sam joj Drinu, pokazao sam joj usput jedan deo našeg sela, Crne Bare. Udici današnjeg dana su baš lepi. Svidjela mi se zato što mi je pokazao Crnu Baru. Svidjela mi se s njim kako se ponašao prema meni. Bio je pravi džentlmen. Što se tiče utisaka, meni je bilo stvarno super. Onda ispod restorana ima to kupalište koje mi je pokazao. Malo sam se bućnula, to mi je bilo baš lepo. Teodora kao osoba mi se sviđa veoma. Lepa je, pametna devojka, stvarno deluje mi veoma zrelo za svoje godine. Ona mi se sviđa super kao osoba. Sam malo fizički izgled nije moj tip. U njegovu okolinu se ne bi uklopila jer nisam navikla na život na selu, ali uz porodicu mislim da bi, jer mama mu je super ovako. Pa u slučaju da me Teodora, kako da kažem, ne prihvati, poručio bih damama i devojkama da se javi na 063-178-3840. Ostavili smo Sinišu u Crnoj Bari pored Drine da prošeta još malo, razbistri misli i sumira utiske o Teodori. Do tada Teodora i ja idemo put drugog kandidata da vidimo šta nas tamo očekuje i ko će na kraju ipak osvojiti njeno srce. A vi do tada uživajte. Danas se nalazim u mestu nadomak Zaječara, selo pod nazivom Koprivnica. Tamo nas čeka naš drugi kandidat, za kog sam načula po selu da ima jako tešku životnu priču, ali da je veoma dobar čovek. I zato sa uzbuđenjem jedva čekam da ga upoznam i da čujem šta on sve to meni ima da ispriča, pokaže, dokaže, a onda i na koji način će da osvoji našu današnju mladu. Zato ostanite uz nas i uživajte. Ja se zovem Miloš, imam 30 godina, živim u Parizu kao čistač aviona i bavim se muzikom i to je to. Šta podrazumeva to bavljenje muzikom? Pa, pevač ovo. Na našem ili na francuskom? Na našem. Nisam nikad bio ženjen i nemam djecu. Jesi bio skoro u nekoj vezi? Jesam, a nisam više. Zbog čega? Što uvek dođe do nesporazuma i ne sviđa mi se devojka i to. Prema devojkama sam više gentleman. Ako treba nešto da doradi, ja skačem ja prvo doradim, ne ona. Kakav je tvoj tip devojke? Da ne budu baš visoke, već od mene tu da smo oprilike da ima moju visinu i ovo. Može i plave i crne i ovo. Da vidim osobu pa ću je posle vremenom procenim. Koliko ti treba da proceniš osobu? Pa, ne znam, možda duže vreme. Zašto si se ti prijavio za provodadžije? Pa da probam da nađem slobodnu dušu i to. Zdravo. Milica, drago mi je. Miloš. Joj.
Miloše, kako si? Dobro. Si nas dugo čekao? Da. Da? Ne baš dugo, a... Kako ti je prošlo vreme dok si nas čekao? Čemu si razmišljao? Šta ti je prolazilo kroz glavu? Kako će se snađe mi i ovo sve? Ovi, dobro, pričaj mi još malo, s kim ovde živiš? Šta radiš? Tu sam sa babu. S kim živiš u Parizu? Živim sa mamom, brata, s najku i s decom ovo. Što deca su 15 godine, 11 i to. Dobro, kako provodiš vreme na odmor ovde? Pa dobro. Preko dana kad je vruće, sedim u kući, uveče izađem, čujem se s drugara ovo, pa izađem u centar i to je to. A šta si ti pripremio za nju danas? Jedno lepo iznenađenje. Jer nećeš ni meni dodaš šta je? Neću. Dobro. Onda ćemo sačekati da vidim. Ništa, ti polako uđi u kuću, sačekaj nas tamo, nemoj da viriš, ja odoh po nju pa se vidim uskoro. Važi. Teodora, stigla smo u mesto nadomak Zaječara. Da li si zapamtila kako se mesto zove? Koprivnica. Bravo, znači obraćala si pažnju gde te vodim i verovatno si razmišljala o potencijalnom, možda budućem, dečku, mužu. Možda. Možda. Dobro, kaži mi... Trema. Imam malo. Zašto? Pa ne znam, jer ga ne znam i onda treba da ga upoznam i onda malo, ne znam, neka trema. A koliko ti vremena treba da proceniš čoveka? Sat vremena. Pa dobro, znači imat ćeš dovoljno vremena da ga proceniš, pa možda i ostaneš, nikad se ne zna. Možda. Jel ti interesuje nešto što možda ja mogu da ti ispričam ili hoćeš sve sama da... Pa, hoću sve sama. Sve sama? Da. E, vidiš ovako. Ova kuća. Dobro. Uđeš na kapiju, druga vrata gore i... Lagano. Važi. Mio prilazi mi i kaže da sam gotov. Ona ne zna da ja imam protiv otrov. Mio prilazi mi i kaže da sam gotov. Ona ne zna da ja imam protiv otrov. Kako kukovim nesveš. Idem onma da se radi što se ne sme. Ritam ove pesme, hej, kako u kukovima radiš, a dramom pališ, volim da se sladim, hej, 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 pogledam mamiš. Sati su ko dani, hej, tvojim očima sam bitan, ti zvoza ritam, hej, još teo bi da pitam, da ove noći budeš moja mama sista. Otro. Bravo. Zdravo, Teodora. Miloš. E, hvala, baš si divan. Kako lepo mi miriše. Idemo gore u sobu. Ajde, može. Čime se baviš? Šta radiš? Pa, ja sam frizerka. Po struci, time se bavim, a ti? Ja sam čistač aviona i to se i bavim ovo isto. Time se baviš? Da. A gdje se to nalazi? Ovdje negdje blizu? Ne, živim u Parizu. A ti živiš u Parizu? Da, u Inu, tam se živim. Aha, lepo. Kakve devojke voliš? Kakve plave, crne? Pa, plave, crne i ovo. Sve voliš? Da. Ne biraš? Ne biram. Dobro, si imao neke duge veze? Nisam. Imao sam jednu samo što nije baš bila duga. 4-5 mjeseca i to. Nisam... A brak neki? Nikad. Ništa nemaš? Samo veze? Da, samo veze sam imao, a nisam niti bio ženjen, niti nemam ni djeca i ovo sve. Jel imaš neki hobi? Muziku. Muziku? Da. I moj hobi je muzika isto. I plivanje. Plivanje nisam baš, ja sam, ne lazim baš u to, a muziku... A koju slušaš? Pop, zabavnu, narodnu... Slušam više onaj naš, to rap, i neki put francuski, to rap i to. A sa kim živiš? Ovdje sam sa babu, a tamo u inostranstvu živim sa
Kevu, sa Kevu, brata i Snajku i ovo, i djecu. Super, brata. Baš lepo. Ja imam dva starija brata. Živim sa tatom i sa mamom. A inače, oni su oboje oženjeni, tako da svako svoju kuću ima. Dobro, a gdje živiš? U Beogradu. Baš u Beogradu? Ili? Da, da, u centru. Centru, znači. A koliko imaš godina, nisi mi rekao? 30. Stvarno? Da. A ti? Ja 24. Pa tu smo negdje. Nije... Pa dobro, da. 24-30. Sviđa mi se što si romantičan. Oma si krenut to mi rapuješ, da... Ne, volim... Zaseš ruže. Volim, da, volim da, tako da si, kako zove, da budem romantičan prema devojkama. Romantičan, da. Baš mi se to sviđa, stvarno, svaka čast. Je li imaš ovdje s nekim sa kojim se družiš, je li ima ovdje negdje da se izlazi? Nemam baš mnogo, a ima, kako zove, ima sala, pa tu ima stavili ovaj bilijar, stani futbal i ovo sve. Uvijek izađemo i to je to. A neki kafić ovdje klub, je li ima? Nema ništa. Nema. To je selo pa... Zato... Da, negdje tu blizu, jel ima? Nema. Ima samo ova kafana i... I to je to. Kafana, prodavnica, to je to. Da. Pa dobro, lepo. Ali ovdje je lepo. Po meni se baš sviđa. To jeste. Ja dolazim samo preko leta ovako i... I tako. Čekaj, ti si u Parizu za da. Vreme? Da. Ovako, preko zimi to? Da. E, ovdje sam samo preko... Bio sam, da, bio sam sad u novembru. A onda kad bi imao neku ženu, devojku, kako bi onda nju vodio tamo ili bi ostavio ovdje? Pa, vodio bi tamo, ne bi je tu ostavio ovo. Znači, sudo s tobom? Da. Ne bi bio ljubav preko žice i ovo sve, nego... Tako, dobro, to sam nisla, nego sam ono šalim je. Dobro, šta još možda da mi kažeš o sebi? Jel znaš da kuvaš? Ne znam baš da kuvam, samo... ne znam baš da ovaj supu i ovo ostalo, to znam da ispržem jaja i ovo ostalo. Znači, isti su. Ja ne znam da kuvam. Ja ne znam da kuvam, samo znam tako nešto osnovno. Supa, jaja, pečarac, tako to. Supa, ovaj... Gledam ovo, mogu bi još da onaj testeninu da skuvam i ovo sve. A neki kolač je znaš da praviš? Ne znam. Pa dobro, ne vezi si muško. A šta još znaš da radiš sve? Znaš neku poljoprivredu, nešto oko toga, znaš? Pa više onaj čistim ako potreba ovo i to je to. Ovako, znaš, neki posao oko auta... I to? Bio sam, kako zove, pre čistenja aviona sam bio kao automehaničar, pa nisam položio i sad sam ovaj čistač. A jel znaš da voziš? Mislim, vodočko ne imaš? Ne, nemam. A ne imaš? Polagao sam i pao sam dva puta na... Stvarno? Da. Ne, baš mi žao. A ti voziš? Ne vozim, ali polažem. Tako da, uskoro. I ja ću uskoro, kad se vratim ovom, polagaću, pa na putu sam ja da... Ovaj, kako ti tamo život? Ili ti bolje tamo ili ovdje? Pa tamo je bolje, zato što ima više ovaj, diskoteke, imam drugare tamo što izlazem i ovo sve. I tako. A si tamo već i naviko ili nisi? Ja sam tamo 21 godinu već. Kako živim, ja sam sad 90 godina otišao u Francusku i ovo sad. Mali nogu, kažem. Da, to je baš super, znači ti sam da već i naviko tamo. Da, i naviko i pričam francuski, mogu da se porazumem i... Stvarno, kako da. Se kaže na francuskom volim te? Je t'aime. Stvarno, kako? Da. Je t'aime? Je t'aime. Je t'aime. Kako se kaže sviđaš mi se? Tu me plais. Kako? Tu me plais. Tu me plais. Da. E, to je malo... Čudno. Da, malo treba salon jezik. Jel mogu samo još malo vodi dobijem? Može, naravno. Slušam. Pa meni se sviđa...
rekao mi sve o svom životu, previše romantičan, ne znam, vidjet ćemo dalje utiske. Dobro, koliko ti se sviđa ta njegova romantika? Pa, za prvi put je super. Zanima me šta ti je priredio, pošto mi je rekao da ima neko iznenađenje za tebe, nije to da mi kažeš šta je. Pa nije rekao ni meni. A ona terasa cviće. A, pa dobro, to... A to mi prećutkuješ. To je bilo prelepo, iskreno nisam se ni nadala tome, ali baš mi se svidjelo još onaj rap, kako je ta rapova, cijelu pesmu, to nisam doživjela skoro. Znaš da je to njegova pesma? Ne, nisam. Eto, sad znaš. Pa kad sad se još vrati, više drago. Eto, a kad se vrati ti mu traži da ti otpevaš nešto svoje, pošto je inače pevač po zanimanju. Aha, hoću. Eto. Ništa, ajde, uživaš malo pa ću dođem posle da vidim šta još ima. Samo me zanima leptirići. Mnogo. Sjetila sam se da ti voliš istetovirane. Da. Zato su leptirići proradili. Miloše, šta radiš ovdje? Ništa. Evo da ju unesem vodu. A, vrućina pa je žena. Da. Kaži mi kakvi su prvi utisci i kako ti se sviđa Teodora. Pa sviđa mi se. Slatka je... Po moj ukus je... Skroz? Da, ne baš skroz, a tu je mogu da sviđa mi se slatka i zasle. Jesu i kod tebe zaigrali neki leptirići? Nisam. Nisu? Imam samo onaj tremor, da sam to prvi put tako se poznala. Pa kad će da prođe to tremor? Pa još malo. Ja sam Teodori odala jednu tajnu, nadam se da se ne ljutiš. Ne. Pošto mi ispričala kako sam mnogo dopao. Tvoji gesti, tvoje iznenađenje što se tiče pesme, cvijeće i svega toga. Ja sam nje rekla da je to tvoja pesma. Da. Morala sam to da odmah, nisam mogla više da izdržim. Pa čisto boš spreman da će ti vratno tražiti da zapevaš. Da, važno. Ajde onda ti da te Teodora ne čeka, pa se vidimo pa. Da, je li to ono tvoja pesma što si mi repovao ili? Jeste. Čula sam da si pevač. Da. Je li imaš još neke pesme? Imam još dve pesme. Jel možda mi otpevaš neki deo jedne pesme? To je, brate, Kuba, Havana. Sa njom sam, brate, pijan svakog dana. To je, brate, Kuba, karamba, mala izgleda mi kao Meksikana. Brate, Kuba, Havana, sa njom sam, brate, pijan svakog dana. Jer to je, brate, Kuba, karamba, ta mala izgleda mi kao Meksikana. Salvador, slušaj, izgledaš ovo. Lepo, opisno selo, opisno selo, kao geto. Ušaj, izgledaš lepo, treba bi da ti provozam malo da umaćem žeton. El Salvador. Super, baš mi se sviđa. Baka ima dole cveće, pa ajmo da je malo pomognem, da je sredimo, da je malo očistimo sve. Ajde, može. Možeš samo ovako jedan cvetić. Ne moraš sve. Eto, da polako. A, bolje ima. Čekaj. Ne moraš. Okej. Bolje ima. Stani. Joj, e tako. Ajde sad jednu uberi tu žutu, baš me zanima. Ima tamo neki roze, vidim. Kako lepo miriš. Predivne su. Da je pokinemo. Eto. I još onu tamo roze, ako može. Roza. Ja sam se malo ubola. Polako, eto. Evo sam se malo ubola. Možeš ovdje gore, tu na repić. Ne znam to baš kako se... Čekaj, taj tu.
daj tu meni. Čekaj. Ne znam baš to kako se... Evo, da budem u rep. Može tako? Može. A? Da kraši tvoju lepotu. Hvala pa mi rešom. Joj, padne. Kuku. Aj ti lepo stavi. Gumicu. Ti bolje vidiš. Gumicu. Je, pa imamo da se pokida ruža onda. Haha, ne može. Neće moći. Neće moći, ja. Nema veze. Nema veze, ali prelepa je. Svalte. Hvala. Da se malo osvežite, ja ću da ti pričuvam. A šta, ruže? A ne volim. Šta be? Ja sam to kupala. Ja sam kupan malo. Čekaj noge da ti... Noge? Da ti upjelim noge malo. Samo onako... Biću mokra. Ne znam. Umokrio si me cijel, znači sve smo ispraznili vodu. Joj, dobro. Ja sam to kupala. Ne znam. Vruće. Evo, malo ću patike. Ti si mene kupao, ti imaš patike, to nije fair. Sad bi ti nešto ispričao, nešto lepo na francuski, ako nemaš ništa protiv mi. Nemam, možeš da kažeš. A moraš da mi prevedeš, pošto da. Da, dobro. Te mignon, znači da si slatka, slatka si. Te mignon. Da, mignon. Dobro. Te charmant. Kako? Znači, te charmant. Te charmant, znači da si zgodna. Dobro. Te bel, znači da si lepa, lepa si. Aha. Te mogu. Možeš neku, da mi sastaviš neku rečenicu cijelu? U kojoj bi opisao mene? Comment t'es charmant, t'es mon goût. Tu me plais beaucoup. Et t'es sexy. Kako ja sa tebi da kažem da si lep i da si sladak? T'es beau, da si lep si i mignon, da si... T'es beau, mignon. Da. Znači, lep si i sladak si. Da. A kako se kaže romantičan? Šta? Romantik. Kako? Romantik? Da. To je na francuskom? Da. Da si ovaj... To mi je više na engleskom. Ne. Romantik može se kaže... Može se kaže i na francuski da si... Da si kao romantičan. Da. Da li je isti mentalitet ovde i tamo? I kakvi su ljudi tamo? Tamo su više ljudi... Ako te pitaju dakle si ovo sve... Ili poznaju te ili malo te gledaju malo... Čudno, popreko da, malo i tako. Da. A ovako je živ... Dobar život tamo. Nije baš dobar, a ima da se izlazi da ovo... A poslovi ili su teški? Zavisi koji posao, ovaj, to radiš, ovo, kao ja, nije baš, više se trči, zato što u stepenici imamo za 10 minuta da završimo avion, i to je to. A gde ti bolje život, ovdje ili tamo? Tamo. Zašto? Pa bolje... Navikao si. Pa navikao sam se i lepo mi tamo je ovo. Tamo mi, što se kaže, tamo mi srce sad. Srce? Da. Pa i porodica. Pa da. Ovdje samo baka. Pa da, ovdje sam samo na odmoru i tako. Evo ti, kako ti se sviđa jezero ovo?
Pa, sviđa mi se lepo ovde. Može da se kupa, a je li topla voda? Neki put može bude i... Zavisi vreme, ako... Meni se baš sviđa ovde, tebi? I meni samo što je više onaj prljavo i ovo... I tako da... Ima ovaj, kako zove, i prljavo. I ne dolazim baš mnogo ovde, kad... Znači, ne molim... Ja si bio skoro ovde? Skoro nisam, bio sam odavno, a sad... Kako zove ovo jezero? To je Ogotsko. Kako? Ogotsko. Ogotsko? Ogotsko. Ogotsko jezero. Da. Tako da, ovo prljavo i ne dolazim stalno tu. Ima svašta se tu dešavalo, pa... Tako da, i ne, nisam baš i plivač neki dobar. Pa... Ne znaš da plivaš? Ne znam baš dobro, evo. Ja znam, ja baš dobro plivam. Jel si bio ovde nekad sa društvom? Jesam. A kad... Baš ovo je kad se dogovorimo ovo, dođemo ovde i dođemo ovde, kupamo se, zezamo se, ponešamo nešto da se gricka... Da se jede, da se popije. Da, i tako... Vam prođe dan lepo. Pa da, kupamo se malo, zezamo se i to je to. Pridrži me samo malo, da ne bih ja završila u ovom jezeru. Okupano. Kako se zove jezero? Ne ti. Ogotsko. O, pa zapamtila sam, dobro je. Dobro je. Šta radite, sem što uživate? Malo i pričamo. Ma se kaže, više, pričamo, muvamo se i tako to. Opa, muvate se. Da, tako to. Malo. Ko koga više muva? On mene. E, ko je više gentleman, on... Jeste, malo da se zna ko je muško, slažem se. Slažem se. Dobro. Ja sam došla da našem kandidatu uručim jedan slatki paket našeg sponzora Medele. Zvoli. Da vam dam još minut dva da se pozdravite i da konačno čujem tvoju odluku. Može. Miloše, meni je bilo drago što sam te upoznala. Hvala. Imaš još minut dva da osvojiš Teodoru skroz. Ali pre toga, nemoj da završim u jezeru. Meni je drago što smo se upoznali. I meni isto. Ti si oko baš i dobar dečko i romantičan. Ali nisi baš moj tip. Pa... Ja više onako volim snažnije momke, visoke, krupnije i tako. Pa dobro. Ali inače si baš ovako slatak. Hvala. I ti isto si, slatka si. Dobro, hoćeš onda da me ispratiš? Hoću. Ajmo, polako. Pa... Dobro sve i to. Slatka je. Može se kaže da je pod moj ukus ovo sve i to. Udice današnjeg dana mi se svidjeli. Svidjelo mi se što je bio romantičan. Odmah čim sam ušla mi je repovao, donao mi ruže. Krenuo mi da priča tu o svom životu. Malo smo se prskali i to je to. Ko je koga više isprskao tu? Ona mene. Moja konačna odluka je lepije i romantičan, ali ipak nije moj tip jer ja više volim visoke momke i krupnije. Ko hoće da me, kako zove, da mi se jave, nek mi se jave zato što nemam broj telefona, ili na francuski broj na 06 45 75 93 87, a na Instagram samo King Francuzi sa 2 E i to je to. Teodora ipak voli jake, visoke, krupne i istetovirane muškarce. Tako da ni jedan ni drugi kandidat nisu bili po njenom ukusu. Ali zato mi u našu emisiju primamo sve. Bili mršavi, niski, krupni i visoki, istetovirani ili ipak ne, dobro pevali ili ipak ne. Javite se na broj telefona koji je ispisan na ekranu da vas oženimo. Svi ste dobrodošli. Ćao!